Da li je sunčanje štetno po zdravlje? Sunčanje možda bude štetno po zdravlje ako se sunčamo kada je jako sunce, onda možemo dobijemo i rak kože. Znači, sunčanje je dobro ukoliko, mislim, mi treba da se sunčamo, treba da se izlažemo suncu. Najbolje sunčanje je kad radite u bašti, kad je ono prepodne, kad nije jako sunce. Mislim, preko godine je sunce jako i opasno samo u tim letnjim mesecima. Tako da treba izbjegavati sunčanje u 11, od 11 do 4, kad je jako sunce. Nego treba, čovjek može da se izlaže suncu do 10 sati ujutru i popodne tamo negde od pola 5. I izlaganje suncu je vrlo bitno da bi se proizvodio vitamin D u našoj koži, koja se izlaže, znači dovoljno je 15 minuta da budemo na suncu i naša koža će proizvesti dovoljno vitamina D. Ovaj, kada se izlažemo više suncu, još bolje. Izlaganje suncu je jako bitno zajedno sa fizičkom aktivnošću da bi se uveče lučio taj prirodni hormon melatonin koji nas podmlađuje i regeneriše. Zato je bitno da se da preko dana izlažemo suncu jer će uveče moći da se luči više melatonina koji nas podmlađuje i regeneriše. Još kad legnemo na vreme da spavamo, onda možemo da iskoristimo ovaj taj melatonin.